It's happening. Everybody stay calm. Everybody stay calm. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu prvog podcasta na Balkanu koji govori o tetoviranju iz drugog ugla. The Tattoo Show! The Tattoo Show! Yeah. Preko puta mene je, kao i uvek, gospodin poslat iz doba Narnije, pošto je čista fantazija od čoveka, Aleksandar Popino! I naravno, neizostavni član ovog dvojca Tattoo Showa, kolega, izopačeni gospodin iz Subotice, Marko Klao! Ješ u kurac imam kašljem, brate. Koji ti bre, šta ti je to, brate? Šta se dešava? Brate, umirem, evo. A vidim, brate. Umirem to još. Vidim, nisi mogu da središ, brate, to par za emisiju, brate, pa da umreš posle, ne znam. Ja sam počeo da se lečim. Evo, kuna ti sam počeo da se lečim. Od čega? Od svega što bi trebalo. Imam tumor i umirem. Ema ti budalo. Ma ne, kažu ti, brate, ne. Uradio sam onu najguru stvar koja može da se desi. Koja je tačno? Savjetuo sam se sa Googlom. Ostalo ti je 24 časa života, verovatno, bre. E, ti si još ono, dobar. Dobar sam, da. Ovi su rekli, ti si već treba da umreš. Šta čekaš? Imam neke scene oko tela i sve to, i onda sam upisao sve simptome i to. I ono kao, a, ma to ti tumor, brate. Da. I to uopšte nije dobro čudnije, pa baš je ono... Znaš da ne postoji jedna stvar koju možeš da izgooglaš, brate, da ti kao nešto fali, a da nisi pročito buraz da je najgrđa moguća stvar koja postoji bukvalno na svetu, brate. Znači, mislim da bilo koji najsitniji neki, brate, simptom čega god, zaključak je da si ti buraz, da ti je ostalo veoma malo, brate, života, još i proživi ga, brate, na najbolji mogući način. Evo, već sam izvoo decu u Luna Park, vodio ljubav sa ženom, napisao testament, zvao mamu, rekao da je volim. I došao ovde da sijamo, ono. Tako i treba, brate. Jebi ga, ipak ne znaš, valjda taj Google zna bolje od nas, jebem li ga, a? Pa možda ti ne znaš, a možda i vi ne znate koju želite tetovažu da uradite i sa kim da se tetovirate. Ali zato je tu naš sponsor Just One More! Bum! Yeah. Tattoo. Njihova platforma je napravljena tako da na najlakši način dođete do odgovarajućeg tattoo artista u stilu koji želite, u gradu koji želite sve je napravljeno kroz lepe filtere, prosto ko pasulj. I plus njihov sajt ima lepo objašnjeno priče da se malo više obrazujete u vezi tetoviranja. Pritom najavljuje se razne neke inovacije što se tiče nekih pomagala za zarast vaše tetovaže, znači aftercare kremice, vlažne maramice za brisanje tetovaže. U toku. Tako je, razne neke stvari najavljuju, čekamo svi. Čekamo svi strpljivo. Čekamo strpljivo. Slušajte kako čekamo. Kakav si ti čovjek. Pa ne, lepo je ono. Da. Lepo je od njih. Spremaš za konvenciju, brazer? Da, i samo da znate, mi ovo snimamo mnogo pre. Ali da, spremam se i već me malo hvata panika. Znaš šta mi se sviđa najviše, brate? To sam razmišljao, brate, kod tih tatu konvencije. Ti znaš, mi kao tetovirani, brate, ljudi, se dosta razlikujemo od ovih ljudi koji nisu tetovirani, jel tako? I to je, brate, vidljiva stvar, jel te, pogotovo leti, brate, ono, ruke šarene, noge šarene, razumeš ovo, ono, i onda, brate, gdje god da se pojaviš, brate, među te neke ljude, evo, na primjer, ono, odem na roditeljski, bukvalno imam osjećaj, buraz, da sam među onim ljudima, znaš, ono, kao, dođu, brate, skockani, gospoda, razumeš, mame, tate. Da, koga zajebavaš, brate. Da, i onda dođem ja, brate, ono, trenerka, ili ono, leti, brate, dođem u dresu, ili tako nešto, razumeš, i ono, sam, brate, kao da sam pao s Marsa, brate, tako, znaš. I onda, brate, odeš na tu lepota, tu konvenciju, i osjećaš se, brate, kao da si... Među svojima. Među svojima, buraz, svi smo isti, naš, sve je...
meni je mnogo lepo osjećaj. A to je zato što, mislim, i svi mi koji imamo tetovaže i mi to nosimo sa ponosom, to postane deo tebe, to je koža. Tako je. Razumeš? I ovaj, i neko, znaš, uopšte za, ne... za običnog smrtnika, kao kad gleda, ono kao može da kaže čak i da je pretero, da, ili da. Kao šta ovaj hoće da dokaže, pa pazi, nema to šta ništa da se dokaže. Pazi, postoje neki nivoj, razumeš? Sad kao, ti si kao krenuo se tetoviraš, plan ti je bio da uradiš jednu tetovažu, lupam, pa ti se ta tetovaža svidela, pa si, ako je bila na podlaktici ili ramenu, ti si rešio da sljedeća bude na toj istoj ruci, ajde da sastavimo rukav, pa posle prvog rukava ide drugi, pa grudi, pa ovo, pa ono, povučete i stigneš do nekog nivoa istetoviranosti, da kažemo, gdje, na primjer, postoji to neko, ja to zovem kao, komercijalno tetoviranje. Šta je komercijalno tetoviranje? Istetovirao sam rukave. To je kao prioritet. Da. Ja hoću da budem istetoviran, moram da imam rukave, to je ono što se vidi. Eventualno, brate, noge od kolena dole. A ovo gore što prekrivam majicom, šorcem i tako tim stvarima, u fazonu sam kao, ma šta će mi to? Većina ljudi koje pitam, koji se kao tetoviraju, dosta, razumeš? Mhm. Pitam šta ćeš kad budeš popunio sva ta mjesta, jel ćeš ići na primjer na vrat? Kao, aj ne, Buruz, to mi je hardcore. Hoćeš na dupe? Kao, hoćeš ti, pita on mene. Ja kažem, Buruz, naravno, brate, ne vidim sad zašto bi stao, razumiješ? Da. I sad to je razlika između, sad kao mi tatu artisti, nama je kao dozvoljeno. Mislim, ne postoji nikakvo pravilo, da se razumemo. Ali mi smo, kao, bavimo se time, volimo tetovaže, volimo tetoviranje, ne samo da radimo, nego volimo i na nama, jel te? I onda, znaš, kao, nemamo sad kao neke limite. E sad kao, do ovde ću, pa sad ovo nema šanse. Neću šake jer se to vidi, neću vrat jer se to vidi. I to je ta neka razlika, brate, između tog komercijalnog tetoviranja, brate. Pa da, pošto mi živimo po zlatnom pravilu, previše nije dovoljno. Da. Nije važno čemu, važno je preterivati. A i mislim da... Znam savršenog čovjeka koji može da nam kaže malo više na ovu temu. Znam i ja. Jeli? Što je najgrđe i ja znam. Mislim da bismo mogli da ga uvedemo i može. Da čujemo iz perspektive jednog takvog čovjeka da vidimo kako je to biti upadljiv uvek. Uvek i čak i među nama kao tetoviranima, dosta tetoviranima, upadljiv. Tako je. Najavili bismo našeg kolegu. Dame i gospodo. TMF Duel! Ejde u pičku materinu. Opa. Čekaj, ali kako? Ti nisi kroz dim, evo te, prošao. Ovi dimovi i to ove naše. Zdravo, Merline. Puštači dimova. Gde si lepi? Poštovanje, kolega. Za tebe pravilo ne može. Ništa manje. Dobrodošao. Dobrodošao. Koga da gledam? Gde stigneš. Možeš i u nju ako hoćeš. To je Cveta. Ovo je naša koleginica Cveta. Imala je saobraćaju nesreću i ostala je biljka. Sada samo tako da. Stoji. Batalila je tetoviranje. Mislim, tetovirala se. Na. Simpatično. Da. Ej, znači, da. Jedino on i Mrki su to uradili. E pa, za početak, kolega, dobrodošao, brate, u naš mali show. The Tete Show. Verovatno si čuo, možda čak i video, brate, neke ovaj epizode do sada. Drago nam je da smo to ugostili. Mi bismo za početak, brate, htjeli da čujemo nešto o tebi, recimo, gdje ljudi mogu da te nađu, gdje radiš, da li imaš svoj studio, pa ćemo lagano, brate, dalje. Dobro. Radim na Novom Beogradu. Tamo imam i studio, ali uglavnom mogu da me kontaktiraju preko društvenih mreža i onda se sve dogovorimo. Aha. Jer malo zavučen lokal i onda me nazoveš i ja siđem ispred po tebe. I tako to ide. Kao što smo mi morali da siđemo po tebe, brate. Ne, ja sam našao ovdje. Ja sam iz velikog grada i snalazim se. A, dobro. Da. Po gradovima. Da, jasno. Samo še dopušte. Moja greška, izvini, kolega. Ne, pa nema potrebe da se izvinjavam. Da. E, ali, znači, pričali smo sada o tako o predrasudima i šta je previše, šta nije, i ne možemo, a da se ne primeti, da si se opustio.
Ovo, što se tiče toga. Da si mu ga dao. Što sam se opustio što se tiče tetoviranja. Da, da. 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 I... Smeta ovo što škripe stolicu. Pa ne moraš se, ne moraš ti nasen za mikrofon, brate. Pa volim tako. Nisam nikad pričao na ovakav mikrofon. Da, ovo je, znam, ovo je profesionalni mikrofon. Znam da ste hiljadu puta pitali ovo, ali čisto ovo radi naše evo, epizode i sve to. Kao pravi profesionalac i vama ću odgovoriti na to. Tako, zato smo te izvali. Da, sva ta ista pitanja. Da. Bili ste vi nešto specijalni pa ste smislili nešto bolje. Možda smislimo u međuvremenu, brate, nešto specijalno, znaš. Možda. A ovako za početak možeš da nam kažeš, prvo nam reci, brate, eto, eto, te kako neke... Kako stoje roditeljski sastanci? Da, recimo, recimo, da. Da li ideš na roditeljski sastanak? Jednom sam bio. Dobro. Gospođa nešto nije mogla da ode. Jel su ostali roditelji na roditeljskom? Da, da. I, kaže, moraš da ideš, delili neke tablete, deci. To ide valjda od petog razreda. Ozbiljno. Ne tablete, ili nego tablete, kolega. Ili da, da. Tablet za ovaj učenje. Ne tableta što piješ da ideš na žurku. Aha, kolega, molim te, obuzdej strast. A treba odmah čisto mladi. Ono. Obuzdej. I tad sam eto otišao. Ok, bilo. Znaš, valjda ljudi se trude da... Se prave blesan. Se prave da kao izgledam normalno. Ja za sebe izgledam normalno. Jasno. Ali za većinu možda i ne izgledam. I, i tako sve to bilo ok. Ali mislim, ja sam imao teško školovanje, nisam voleo školu i onda dan danas kad prođem pored svoje osnovne škole dobijem proliv. Znači. I ja sam čekao, trudio se da završim tu školu i da nemam uopšte više s time posla i dodira. Dobro, da. I sad pošto deca školuju se i to izbegavam, rekao sam i ženi bio, rekao ko ja moram da sedim da učim s njima, da je odmah, može... Bez toga može, ako ne, ajde se razvodim. Ja traumu ne mogu da prolazim. Ja ponovno. Da, jer ja sam ovako mali, razmaženi muškarac koji ne voli traume. Ne samo povodom toga, nego inače. A svašta me traumira. Vidiš na što sam se napravio. Da, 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 sve je jasno. Znači vidi se na prvi pogled, brate. Zašto ti imaš drugačiji mikrofon? Drugi model, ali isto to radi. Pa ne znam. Ali ista priča, pa da. Pitaćemo... Ne, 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 više upoređuje scenu. Da. Pa meni je posao da vidim detalje. Tako je, vrata. Čekaj, kad smo kod detalja, kad smo kod detalja. Ajde pomenut ćemo, brate, i taj neki tvoj osnovni stil, brate, tetoviranja koji radiš. Da. To je, ja bih rekao, iz onoga što sam mogao da vidim i iz onoga što te znam, brate, sa nekih konvencija ranije. Radiš old school, ili tako? Da. Pa volim old school. Kolega freehander. I volim ovaj da to kao radim. I radio bi, ali to najmanje radim. Znam. Jer ne možeš da prodaš to ovde i onda radim sve. Da, vidio se. Kao radiš kurava, jebi ga, radim šta se traži. Da, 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 da. Sve za pare, brate. Pa, da, za naravno. Određenu ovaj, novčanu svotu. Naknadu. Da. Naknadu, jasno. Pa ne, moraš, ono kao, ili dođe period, ili... Pazi, neko možda i prođe tu, ima svoj stil i radi. Meni, vidiš, nije prošlo i onda radim sve šta se traži. Pa da. Da. Mora se radi. Naravno. Jer ja nisam, ja bih volio da ne radim nikad ništa. Ja nisam tražio mojim roditeljima naprave da mora da radim. Da. Što mi nisi napravio, što mi nisi sve omogućio. Jasno. I napravioš me kao dete milionera. Da. Šta me boli kurac. Da, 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 da. Ali ovako, dobro, duvanje onda, toljage onda, i radimo. Tako, onda sljedeće pitanje za tebe koje pitam uglavnom, brate, naše kolege. Kad bi dobio, brate, sutra nasljedstvo ili loto neki 100 miliona dolara, da li bi te to vjerao, brate? Pa možda ako bi baš meni palo na pamet kao da hoću što hoću. Znači sad kao, znaš, imam to, ali voli, mora da radiš, šta mora radiš. Da. Znači, ostvario si svoj cilj da možeš dobro da se zajebavaš. Tako je. Tako je. I sad ako mi je taj dan dunulo da mi je zajebavanje, da tetoviram, ja ću tetoviram. Jasno, jasno. Da. Znači, i verovatno kao i svako. Znači, ja sad nasledio, ali ja ću da radim, ja volim da radim. Volim da radim. Ne, ko voli da radi? Čovjek stvoren da radi, to ti nametnuto. Pa nametnuto realno, ti da realno. Plaćaš, vrati, jest, sve. Jeste, jeste, jeste. Ceo sistem je sjeban, vrati, ono. Da, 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 da. Nemoj politiku. Nemoj. Ne, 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 u ovoj sobi mi smo politika free. Da. Ništa politika. Jel me ova ovdje snima, tačka? Ova tačka. To je ta. Centrirali smo je tebe da... Evo vidi kako su me dočeli. A, gospodo, jel možemo da... Ne, ne, ja ću, kolega, evo, ja ću. Evo, prvi put u istoriji te počuo. Mala pauza. A few moments later.
Stali smo kod pitanja da čovjek nije stvoren da radi. Da li možda čovjek koji nije stvoren da radi ide u inostranstvo kako bi radio više ako nema, na primjer, posla ili ode, na primjer, zbog nekih većih para? Da li ideš, brate, na gostovanja? Gde? Idem. Koliko često? Idem, evo, došao sam baš pre neki dan. Mm-hmm. Pa, trenutno Nemačka i uglavnom najčešće Nemačka. Dobro. Jer, to se tiče tetovažera, Nemačka je naša majka. Da, da, da. Svi idu tamo i mislim da su oni broj jedan u Evropi što se tiče koliko se ljudi tetovira, mm-hmm, koliko love može se uzme. I to je to opet zavisi od studija i u kom si delu zemlje. Tako. Sad sam baš bio u nekom studiju, niti je poznat, niti išta, ali radi se. Pišeš one male latinske rečenice, da, datume, da, da, to, šamaraš tu po 150 evra, Vokinovi. Uzmeš svoj procenat Vokin, da. Aha. Uzmeš svoj procenat, laka lova. Jel imaju, brate, dovoljno tih ljudi koji ono prođu kroz studio svaki dan? Ovi ovdje imaju, da. Aha. Bogata regija i gradić je valjda ekonomski jak. Ne znam po čemu i zašto, ali vidim da se tetoviraju. To se uvijek iznenadio, znači. A mogu ja da završim? Ja se izvinjam. Ja, kolega, molim te. Sara, Sara. Kako da vole Nemci da se tetoviraju, vole uglavnom i gluposti. Mm-hmm. Tako da, eto. Dobro, a da li tamo, brate, možda je, da li imaš veću potražnju, ne sad u tom studiju striktno, ali eto u inostranstvu, u drugim studijima, da li ima više potražnje, brate, za tvoj primarni stil, taj old school, recimo? Pa ovdje sad gdje sam i nema. Aha. Znaš, ovdje su, šta znam, nisu nešto maštoviti. Mm-hmm. Znaš, uglavnom ti je to sve ono šta je video na Pinterestu. Klasika. Pinterest vam je, jel to aplikacija, šta je to? Kako se to kaže? Ima i aplikacija, site, šta je, i sajt. Šta god, idete na Pinterest, ukucate šta vas interesuje, u koju kameru je gledam? I ovaj tamo vidite uglavnom šta vam se sviđa, to screenshot i dođite, hoću to i to. Da ne mora svako od nas da to i traže kući da gubi vreme. Privatno na vaše ovaj hirove i zajebancije koje ne možeš da naplatiš koliko bi trebalo. I obavezno kad pitamo za veličinu, kažete srednje. Da, tako, da, to, da, da, da. Srednje veličine, da. Ovaj, a to sa, htio sam to baš da kažem, da ovaj, ovaj, ne mi to bilo tako preko, bilo gdje tamo ovaj, u Austriji, u Njemačkoj, u Švajcarskoj, gdje god, ono, odeš tipa neki mali gradić, što bi mi nazvali selo, ali to je gradić, ono, tipa kao Žednik, šta je već, i ima 2-3 studija koje rade već 20 godina i rokaju, brate, ono, znači, svaki dan posla, znaš. Možemo otvoriti, evo sutra studiju, brate, bit će posla, ono. Mm-hmm. A to je zato što, znaš, oni ne gledaju to kao luksuz, ono. Ovdje ljudi baš odvajaju mjesecima da bi uradili neku manju, razumiješ sve to. Istina, da. Da. A za vikend da odvoji za šmrku, to šta? Mm, to mogu, kako pa da to ne. To mora. To da se uzme mobilni koji će sjevat za pola godine, može, znaš, ono. Da, ja kažem, felne, brate. Prioriteti, brate. Često ljudima kažem, na primjer, evo vidio si moje cene. Ja sam za ovu zemlju među jeftinijima. Da, istina. I ja mu napišem, lupam, evo sad, tajem, tražio mi neku šumu jebiga, ajde, nije bitno. 150 evra, naš tu napred. Uh-huh. Jebo, kao da sam mu tražio, patike mu skuplje koštaju. Uh-huh. A ovo će imati dok je živ ili dok ima ruku. Znaš, tako da. Uložio si u sebe, dao si 150 evra, meni je to trošak s mojom porodicom, dva put sam otišao u supermarket i sjebao sam, znači šta sam ti tražio, majke, ti ga nabijem štekaro u pičku. Pa, šta sam ti tražio? Upravo si skroz, ha? Ja te potpuno kondamo. Realno. Plus moji troškovi i sve, znači ni to je kroz pristupačno. Još moraš da dodaš iz džepa. Ali je narod naviko da se cenka, da li ovo, da li ono. Neki ljudi nemaju. Znaš, kad neko nema, brate, s njim se dogovoriš. Da. Plus, ima i dosta ljudi, znaš. Imaju ovo što počinju ljudi da šaraju. Znaš, šta kažeš, no, znaš, oni su ovakvi jednaki, svako je počeo nekada da šara, brate. Oni će da rade i džabe, samo da njemu je još uvijek interesantno da tetovira, brate. Znaš, hoće i njemu je svaki dan daj samo tetoviram. A tebi je već kad mora radiš neki motiv koji je rađen svuda sve, radiš što moraš. Tako je, znaš, tako je, jasno. Nije ti to izazov neki.
a ovo mi je izazvao, on će da uradi i džabe i sve, e onda ide poslije će dođe da traži i prepravku. Sad to bi trebalo bude 6 puta skuplje. A ne možemo naplatiti. Da li je Buraz, da li je sve to što sad pričaš uticalo na tebe, brate, kroz godine da izgubiš, brate, strast prema tetoviranju? Da li i dalje imaš, koliko godina radiš? Kad si počeo, brate, da se baviš tetoviranjem? Pa počeli smo nešto ko klinci međusobno, znaš, da se šaramo. Dobro. Pravili smo ono od Walkman, od kasetofona, znaš, one, burgije, stranja, kako hoćeš. Ali baš da sam počeo da živim, znači, od tetoviranja i to ima, šta znam, 16-17 godina. Lepo, lepo. Wow. Da li je za to vreme, brate, da li si osetio razliku u tome, u toj strasti prema tetoviranju prvih ne znam koliko godina i danas? Da, pa sad ću ti kažem. Ja sam mislio sam da sam izgubio strast, znaš, ali u stvari shvatio sam sada da imam strast prema tetoviranju kada imam ovaj nešto da me pogura. Znači ja kad odem preko, meni uopšte nije cimanje, ceo dan da sedim da tetoviram. Znam da ću to da naplatim, znam da možeš, nema cenkanja, nema ispaljivanja, da li je došao, da li nije došao. I da nije došao, on je došao, pre toga ostavio kontaciju ili šta je, nisi došao. Ovo, u džep nisam sedeo džabe, jasne. Ćao džaci. Jasne, jasne. Kao ovde, znaš, ovde ne možeš natera čovjeka dođe u studio da mu uzmeš meru. Da, da, da. Da. Znaš, a kamoli ono da li će se pojaviti, to na nedeljnom nivou ispaljuju. Da. O, da. Da, o, i svima im jebe mater. Da, njima baš im jebe mater. Još plus kad te blokiraju, znaš, da im ne bi Kenjo poslao. Da, da, da. E, ja vama jebe sad mater. Sad ne znam, pazim. Da sam ja većini, možda sam većini njima ovaj izjebao ženu ili mamu ili nešto, pa me onda podjebavaju, ne znam. Da, da, da. Ali ja bi voleo da se oni tako osjećaju. Da. Kao da sam im izjebao nekog dragoga. Ne. Da. Zato nisu došli, nego su me zajebali. Da, da, da. To. Znači, to je ujedno, znači, odgovor ne, da ti ne uzimaš depozite za svoje termine. Pa ja bi uzimao. A ne može, neće da dođe, brate, da ostavi. Znači, dođi da se dogovorimo, da vidimo šta, kako. A možda kako. Neki račun, brate, da otvoriš za takve stvari, brate. Znači. Isti kurac, pa onda automatski on neće imati račun. Aha. Ja sam imao onu karticu. Svaki mjesec onim nešto 300 kinti mi plaću. Ne, ja ću ti dam 300 kinti, bre. Ne koristim. Kad sam bio mlađi, uzimao sam one telefone na račun. Da. I to vam izgubim telefon posle 2-3 mjeseca. Ja smatram da je fair da ne plaćam račun 2 godine. Ali onaj ne smatra da je fair. Ne jebe, da. I onda proda taj dug nekoj onoj firmi za naplatu dugova. Da, da, da. To su neki, zvali su me, predoći ću, dođi, boli me kure. Jer ja sam i prijavljen da živim tamo gde ne živim. Aha. Ne možeš, da, da, da. Ne možeš mi ništa. Da, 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 da. Uvek si korak ispred njih, brate. Uvek. Da, da, pa zna. Uvek sam korak ispred sebe. Kao što si rekao, nimo ovo prvi rodeo, brate. Naravno, naravno. Prošljujemo si tu još. Rodeo, da. Pa jahali su mene. Moje druže. Vrh. Dobro, kad smo kod jahanja. Kaži ti meni ono što sam ja, što smo počeli na početku, pa ja bi, brate, tu temu malo više razradio. Ipak mislim da si kroz život, brate, sa tetovažama koje imaš na mestima koje nisu uobičajene za... Dobro. Pogotovo u Srbiji, da. Pogotovo u Srbiji, za ja kažem, smrtnike. Bio sam u inostranstvu, radio sam, recimo, često pomenem, brate, radio sam jednoj gospođi u Lihtenštajnu, Buraz, neku vranu preko celog čela, znaš, i baš smo pričali o tome, volio bi da saznam kako, pričamo o Lihtenštajnu, ne o Srbiji, da li je ona, na primjer, uspela da nađe posao, znaš, jer... Jebi ga, jel. Tako je, brate, danas i to je to, verovatno će proći još 50 godina dok se ljude ne pomire sa tim da ovo što ja imam na sebi je moj trip, to što ti imaš, brate, tvoj trip. To je ono što mi želimo da, ja želim da izgledam tako, on želi da izgleda tako, to je kraj priče. Njih ne treba to da se tiče. Ali, verujem da si imao, Buraz, masu nekih zanimljivih situacija, da li loših, da li dobrih, gde si, na primjer, bio na nekom mestu gde su te gledali čudno, pa ti je možda neko rekao nešto čudno. Sigurno si imao takve neke stvari. Da. I šta će da kažeš? Pa jednom su me gledali čudno kad sam jednom Italijanu duvao karu na pamet. Ili misliš da te to važe policiju? Ne, ja sam za ovu
i htio da te pitam, bre. Ne, gledali su u tatuažu, kao vidi, evo te kako je. Da. Znaš, on je vis, kao, kao klinac me pita, deda, ko je tvoj tajna? Pa duo sam karo nekom italijanom, ne to deda, nego dug život. Ovaj, Liechtenstein, to je ona mala državica. Jeste, da. Između... Kod Švice. Švajcarske i ovih onih zemalja. Tako je. Da, to je narod koji živi tamo zapadnjaci ili kako daš. To je narod koji je ekonomski stabilan. Definitivno. Znači on nema, on čak i ostavi od plate nešto sa strane. Da. Znaš. A to ovdje ne znam da li ikad bilo. Teška priča. I sagradi kuću, brate. I Vučić i oni kako se zove tamo, ljudi koji imaju kompaniju ili radiš. Tamo se gleda kvalitet tvog rada i da li ti radiš to zašto si zaposlen. A ovdje se gleda kako ćeš da izgledaš, pa onda da ćeš moći tu da radiš. Tako je. Zato nam jeste tako. I ta gospođa što si ti radio čelo, znači ona ima tu slobodu da može izgleda kako hoće. Da. Zato je to i radila. Pa. A ja ovdje imam slobodu izgleda kako hoću, zašto nigde ne radim osim za sebe. A tako sam i odlučio bio kao mali da ću da izgledam. Da li pa ti je ikad, vidiš sad, to je možda odgovor na ovo pitanje koje sam sad hteo da ti postavim. Da li bi išao toliko u, kazat ću slobodno, hardcore tetoviranje, da se nisi bavio tetoviranjem? Da li si razmišljao o tome, brate? Jesam. I? Ja sam kao mali znao da ću ceo da si. Stvarno? Tako, odmah mi je bila prva ideja, to sam rekao. Koliko mali? U ovaj mnogo intervjua. Ja mislim da sam bio... Da sam bio drugi, treći razred, prvi put sam video na TV-u. Osnovne škole? Da. Mali sam bio, maleče. Mislim, sad sam ja mali, nisam ja nešto izrast. A maleče, ovako sam bio mali. Tako toliko. I ovaj, sećam se, ja sam gledao nekog Amera na TV-u koji je bio išaran skroz. Sećam se da je on otišao, stetovirao se, da li je radio nešto u nekom gradu, ne znam ni šta je radio, i da nije kući njegova žena i da li su imali decu, ne znam, to je davno bilo, ali nisu ni znali, on samo se vratio kući takav. Sad sam ja tad, sam ja skapirao u stvari da je to tetoviranje, znaš, nisam pre toga nikad vidio tako nešto, meni je to bilo, jebate vidio, tako ću ja, rekao. Stalno sam se crtao posle nekim hemijskama, sranjima, bocko se šestaro, nešto. Da. Isto priča. I ovaj... To sad ne znamo, jer sad sam ja pričao, ti ima sad lako možda kažeš, pa to sam i ja, pa to sam i ja, pa to sam i ja. Ne, on je taj lik, znam ga ja. Baš kad je bio mali ga, znaš. Ne, on je taj lik, da. Da priča, to je priča. Da. Da se pošto veću i to. Možda. I ja zapušio italijano. U Grčkoj. I to sam onda tako odlučio, dok nisam krenuo da se tetoviram. I to, šta si prvo uradio? Keltski krst u plamenu, brate. Gde? Hoću ti pokažem. Hoću. Sad. E, sad štiš. Možda blume. Pusti se. To je sam sebi si radio. Ne, ovo je plamen. Viš? Da. Da, realizam. Dobar. Nećeš poslije na snimku, ne mora da... Realizam. Da, to. Da. Da, igla i konac, i ovaj... I ovaj... Znaš, tu je bilo jebiga roka i tu, ne, znaš, jer... Tu već, to je bilo, da, osmi razred, tako nešto. Tu smo već postali skinsi i to i onda ide kao da, znaš... To rokamo. Poslije toga prije tetovaža u studiju, radio sam neku lobanju. Da, evo ovdje vidiš. Mm-hmm. I to sam radio, letnji raspust je bio, na prvi srednje sam završio. Keva i očuh otišli na more, ostavili mi 100 maraka za klopu i to. Oh. Drugi dan sam otišao odmah, rekao koliko košta 120 maraka. Znači još 20 maraka sam pozajmio, a sišaram, posle sam jeo ono od druga do druga. Na klopu, jebi ga, sve sam sjebao. I to sam uradio tu, jer kad se već vidjela mama da ja stalno pominjem tetovažu, ono, aj diži majicu da vidim šta imaš, znaš, i onda ono, kao zadignem, aha, okreni se, dobro, nema ništa. Pohvalim se tetki,
vidi ovo ono i ona me odruka. Ja, rođena tetka je. Da, da, mi nemam kontaktni sasvim, pička i materina. Tetka, tetka. Ne zbog toga, ali pa nešto smo se u životu ako razišli. Da, da, i namesti me kao, znaš. Znaš? Neverovatno. Da, da. A nije to u našem narodu da te neko namesti, ali eto, desi. Nije, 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 baš mi to nije uobičajeno. Pa baš, da, baš retko je to meni se desi. Da, baš tebi, brati. Baš glupo jebati. Da. Da. Tako da, eto, to su ti počeci. Aha. To, kad si krenuo, brate, šta je prvo što si rešio da radiš, brate, na glavi? Kako si došao, brate? Prvo na glavi sam uradio, pozadi imam sovu neku, brate. Joj. Pazi, dok sam imao mamu, moja mama bila stroga žena, znaš. I ne, ona. I najviše na svetu mrzela, skin si ti to važe. I ja sam joj to omogućio bio, znaš. I, ajde, bila je bolesna i sve, i dosta je bilo tu sranja kroz život, i sve kao trudiš se da je malo nekako, ako može, i poštediš. I onda sam, ono, bio do šaka i vrata. Komercijalno tetoviranje. Da, da, i šaran sam bio dotle. Moja žena kaže da sam baš bio pički, da nisam smeo dalje, ali ajde, rekao, zbog mame, znaš sad. Moja žena je dosta ovako bolja riba od mene, pa će pre njoj da veruju. I to. O, a od kad nema mamu, onda sam izudarao sve. Aha. Znači, da. Kad nisi, kad si ostao bez toga da stresiraš kevu, brate, zbog tetovaža, da, da, si rešio, pa da, morao si malo poštuješ o roditelji. Jasno, jasno, razumem sve. Sve mi jasno. A ja bih teo da odemo sad u malu... Ajde. Kao njegov usta. Ja nikad nisam mogao ovaj, da odem dublje. Ovaj... To zbog nekih fizičkih predispozicija. Koliko je uticao ovaj tvoj posao na klijente i sve to, pošto ti si otvoreni skins, znaš. I to utiče i ovako društveno, i ulični život, i poslovni život. Da, da, dosta negativno utiče. Pa dosta negativno. Znači, ja uvijek kažem, kao, mene ne interesuje, brate, ako si artist, gledam tvoju umetnost, brate, znaš, ono, kao, da. Ne interesuje me da li si vernik, nevernik, da li si skins ili ne skins, da li si antifa ili si... Ili si fa. Da. To meni nisu, ali opet ne možeš da kažeš da ne utiče, brate, na svaki aspekt. Pa, pazi, vjerovatno i utiče. Znaš, ja ne znam šta je kome u glavi. Mm. I kako on mene doživljava, da li ovako, onako, da li gleda to. Boli me kurac, znaš, ja sam to što jesam i mislim, skins i to nema veze s politikom. Imaš tu frakcije, imaš i pedere, imaš fašiste, imaš patriote, imaš samo to ti ono, znaš. Da, da, naravno. Mnogo je veliki taj pojam, tako da to je, tako da je lična stvar, isto kao one što se gađa u crevo, jebi. Pa to se zove kod vas homoseksualac, a mi kad smo bili mlađi to su u školi učilo da je peder. Da, nisam se otvorio mami, ti već sad ovdje javno ovako. Pa da, znaš, kožni šaber kad radi u buljolju. I ovaj, znaš, to je sad jebiga, znaš, njegova stvar. Pazi, kroz tetoviranje upoznaš, ja mislim isto broj ljudi i isti broj ispovesti čuješ kao i sveštenik. Istina, bukvalno. Znaš, znaš koliko puta mi se dešava, ajde ovde i ne, za sada možda ne, preko, znaš, dođe na primjer crnac peder, doteran sav na licka, znaš, kao tetoviraš, a on ti priča, brate, tetoviraš mu šumu, on ti priča kao volio bude drvosečar, al derpe, ono, ništa, on tetovira, brate. Da, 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 da. Šta sad, radiš svoj posao? Da, naravno. Jer ja sam došao ovde da radim. Da. I to sad, šta si ti, boli me, bre, kurac. Realna priča. Tako, šta se tebe tiče? To je ono što smo rekli, ta žena što se tira. Ugleda neko kako radi ona svoj posao, kako ona izgleda i šta je. Boli me tačno, tako kurac. Tako je, buras. Tako bi trebalo da bude. Ali ovdje, pa tako žalost... bi trebalo, ovdje ne. Znači, ili se seli, ili počne rat, ja bih ga. Da sve izgori, pa ispočetka. Ali uvek se ide na rat, ono kao, da. Uvek borba protiv ovdje. Pa ne može bez krvi, bete, da se menja ništa. Pa. Možda može razgovor. Ili vođenje ljubavi ili nešto. Ili tetoviranje, brate, napravimo primjer. Da, da, da. Ne može. Ne može. Da može, bilo bi promjer. Ne ide, ne ide. Ne ide. Da. Dobro, ja sam to htio. Ovaj. A druga stvar, pored tetoviranja, imaš i taj muzički život. Ima. Imaš? Da. Imaš band koji se zove Terrier, jer tako? Terrier, da. Da, i kako ti to napreduje, brate? Okej, okay, evo sad snimamo treći album. Treći album? Lepo, brate. Pomislio ste na drugom. Uj, idemo. Lepo. Mm. Koliko vas ima, brate?
Četiri. Četiri benda. Da, zato što naš gitarista i, kako se kaže to, muzički direktor benda, četiri čoveka, kaže, su za bend, jer četiri čoveka stanu u kola lagano. A ovo posle je već gužva. Da, dobro, to je okej. Okay. Mislim, to je ono za našu dušu, daleko od nečeg komercijalnog i popularnog. Naravno. Nako neki... to je neki crossover, da li ima punka, hardcora, ima metala, jer ova trojica su baš ovaj... metalci, ja sam tu više punker, valjda sam najnemuzikalniji. A ja se derem, da, plus da sam bar pevač, nego dernjam se i to. Znači, ali znam. dobar, znaš, okej, okay, imamo taj neki plan da je taj bend nam je, kako se kaže, uglavnom su socijalne teme i sve šta se, s čim se srećeš i šta si proživeo. Jasno. O tome su i pesme, znaš. Nema tu nešto kao politika, religija i te gluposti, nego ono, svako može se nađe, imaš pesme o kuravama, o tetoviranju, o koje kome izjebo ženu, o ovima što nas jebu političari, da, i to, da, sve, jasno. Znači sve što svako doživljava od nas. To je najbolje, brate. Ali si možda, brate, razmišljao da pređeš u neke popularne muzičke žanrove, tipa onaj trap, folk, nešto, malo budeš popularniji, jebi ga, se skineš goma. Ne. Sad ti je rekao da se dere. Ne, ja sam ovako previše popularan za ove prostore. Aha, dobro. Tako da bi možda bi me to i nazadovalo, znaš. Aha, aha. On bi srušio scenu, je. Da. Ovo, ne, znaš, taj trap, to sam video nešto, ne znam, uopšte ne znam tu muziku, znaš. Da. Ne znam to... Znači nisi taj, razmišljao da ideš da radiš na popularnosti, ili tako? Ne. Da. Pa to je ono što ti govori samo da, kada čovjek radi nešto iz ljubavi. Znaš, ovo kao i... Da, band. Pa meni je muzika najveća strast možda ovako u životu. Baš volim muziku. Volio bih da sam i muzikalni, ali nisam, ali volim. Naprijed kad bi morao biran da ostanem slep ili gluv, vjerovatno bi ostao slep. Znaš, ne bih volio u tišini da živim, brate. O, da. To bi me ubilo. To je najluđa stvar, je tišina. Bukvalno prva stvar koju radim kad se probudim, brate, puštam muziku. Dok radim ide muzika, posle ide muzika. Konstantno slušalice, brate. Posle muzike ide film. Ili ne, ali moram da se čuje nešto, brate. U kući stalno nešto mora se čuje. Da. Pa ženi, ja smo počeli da živimo, da spavamo odvojeno. Što ona voli, ono ko vampir, dugaš si svetla, sve i onda osana, a ja bez TV-a ili radija, brate, ne mogu da zaspem. Tako sam, ja sam bio mlad, posle se navikao, ajde, mora nešto i da pojedeš govno. Da, mora, jebika. Kad se živi u zajednici, mora da se pojede govno. Oho. Jasno. Jebala na zajednici. Ja volim, brate. Ja volim. Znaš, snima se ovo. Ima se. Ja volim isto. Da, pa bit će posle te kući. Da, tvoja žena, brate, gleda podcast? Ne. Da, i puno pozdrava, ljubavi moja. Još uvijek je borba to, ne? Ušlištaj se malo. Da. Dobro. Ja nemam naš burma, ali imao sam. Izgubio. Pa ću ti ispričati. Ajde, kad smo su. Ajde. Pazi, ja sam se venčao ovako prilično mlad. Maltane su me skinuli, odvojili me od sise, sise i odma me bacili u brak. Znači, 25 godina sam imao. Pa dobro. Znači, a moja žena je već bila u nekim zrelim godinama, ona imala 19 godina. Jer ženski mozak šta zna sa 19-20 godina, muški ne zna ni sa 80 sigurno. Jer nećeš biti mudriji i namazaniji. Nema šanse. Ne kažem da je to loše. Ne, sam da sam ostao ne bi verovatno ni doživeo. Tako da to me spaslo. Da, ima to svoje prednosti. Da, i super mi je žena. Šta, Bože, ne znam nikako ostade sa mnom. Pa da, ja se nekad čujem. I imali smo kao te burme, nešto, ali to posle nismo ni nosili par dana. Tako sam ja isto. I ona je svoju burmu, kaže, izgubila. Da li usisala, šta, znaš. Aha. Ja godinama pitam, a gde je moja burma, brate? Ma ti kao, tu je negdje, brate. Pa gde je moja burma? Nešto smo imali sad kao u svakom braku, znaš, turbulencije gore, dole, svađe, levo, desno. Jedno smo bili kod nekih prijatelja, večeri i oni, znaš, ono, svež brak, burme, pričamo, rekao, evo, ova, kaže, da je gospođa usisala moja negdje, ma kaže, prodala sam, brate, burma. Kuć probam, trebala mi je neka lova, evo ti. Dalje nisam ni pitao.
Kupit ćemo nove, jebo burmu. Ali opet. Da. Pa znaš, a nisam nasledio to od Askuđela, pa kao, znaš, kupio ono, belo tozlak, peskirana, glupo seljan. A, da. A i ta ista, kao, kako je... Šmekerski fazom, prodala sam, ljubo, trebala mi je neka lova. Bili smo u svađi tada, pa, znaš, nije jasno, ono bilo... Jasno, sve. Znaš, nosi svoje pare sa sobom. Tako je. E, ali ovo retko pitamo naše goste. Kako ovo da postavim? Kako je tvoj ljubavni život? Kako tvoja lepša polovina podnosi ovo tvoje konstantni rad, odsustvo na gostovanje i vidim da imaš isto i hobi ono sa konjima kada odeš i onda naš i imaš dosta hobija. Da li, trpi brak prosto? Da li trpi brak? Da li trpi brak? Pa to? Najviše trpi brak kad sam kući. Znaš, jer ja stalno mi nešto smeta, bre. Šta je ovo, što nije ovo, što ovo stoji ovdje, šta smara mi, znaš, težak sam čovjek za to. No, odem kući, oni se odmore, uželimo se tamo dok smo, znaš, nedostajemo jedni drugima, sve da, mada ni nazovu me nešto često. Ali, znaš, ne odem ja sada na ono godinu dana, pa me nema, odem na 2-3 nedelje. Dovoljno. Malo taman udahnemo vazduha i onda se vratim, počnem odmah da serem. Idi kao napolje, brate, imaš druga neko. Idi imaš neko gostovanje još, brate, šta? Da, idi kao, idi zaradi, brate. Bolje da si da, vratio, je. Znaš, tako da, jebi ga, mislim, znaš, smuči se čoveku da ide na ta gostovanja. Jer si išao na gostovanje? Kako? Jer si išao na... Redovno. Idem tamo, zavisi gde si smešten, kako si, smeškaš se lažno nešto, po tuđim kućama, pa s ovim onim od gazde studija, i da, otero bi ga u kurac. Znaš, ali jebi ga, živiš tu, desi i tako ti je, brate. Tačno. Hvala Bogu da možda odeš, brate, ovde, inače, znaš, nekad se desi, brate, ovde, ono, nema posla, brate, šta ćemo, kako ćemo, panika. Naravno. Tako da, jebi ga, tako je, kako i teraj, brate, borba je to. Ovo ti je primarni... Borba je to, ali neće se boj, ubi se, pičko, brate. A jer tetoviranje nam je, brate, primarni izvor zarade. Jeste. A da ne kažemo, verovatno i jedini, brate, većini od nas, tako da jebi. Sami sada, ja, na primjer, ne volim autoritet, znaš. Ne volim autoritet i ne volim sada trpim, nego aj kad je neko jači, vidiš, može ti jebe matra, pa si kao dobar s njim, znaš. A verovatno, ne, znaš, otrao bih u kurac, nego, znaš. To što ne trpiš autoritet, verovatno znači, ima veze. Znači, gde sad idem da radim, brate? I ko će me ovako? Da. Ako sam si kao svoj gazda. Nisi probao neku banku, bolnicu, nešto? Da obijem. Da, pa... Ne, pa ne bi nikad, znaš, ne, meni je ovo skroz okej da budem, da tetoviram i to je to. Aha. Šta bi radio, pazi, sad mi je palo na pamet, šta bi radio kad ne bi, brate, tetovirao, kad bi danas zabranili da tetoviranje, da znači, sam ovakav. Ti takav, šta bi radio danas, brate, da ne postoji tetoviranje? Volio bi možda s tim konjima nešto, da muljam. To, ali to pričamo mi je okay o nečemu što bi mogao da obezbediš porodicu. Znači da zarađuješ. Pa ajde, prodaj konja da vidiš koliko para možda uzmeš. Dobro. Možda uzmeš 500 eura, možda uzmeš 20 soma eura. Dobro, ali treba kupiti konja. Pa treba. Dobro. Pa mi imamo konja, kupujemo i druga. Od cigana smo kupili konja ovog što vuče. Dobro. 800 eura košta konja. A dobar konj. Znaš, valjda ganci ono dosadilo, ono te kupi kola pa prodao konja. Znači kao da smo ga spasli. I sad taj moj drugar je mojoj ćerki kupio konja. Ono kao 8 glava dao i boli ga kurac. A što ja plaćam sad pansion tom konju, to se tako zove. Mesečno to ti je kao da sam uzeo kredit za stan. Aha. I posle 20 godina, na primjer, konj njugine, a ja nemam gde se uselim. Da. Ne možeš da živiš tamo gde je živeo konj, ne ide. Znači... Pa ne, zato što će neko drugi da dovede konja, brate, koji ćeš mu ti kurat. Da, šta ćeš ti tamo, da. Da. Ili, eto, tako da, znaš, nešto bi možda s tim životinjama, da i to je teško, fizički rad, ja nisam nešto naviku fizičke da. Jasno sve. Mi smo artisti, brate, tako da ne znam, šta znam. Te droge, to ne ide ni to više. Da, ne ide. To preuzela vlast, majko. Da snimaš to nešto, da karaš za pare, to mora budeš onako i kuranja i sve. Ne, možda bi čak bio i u problemu, jebate, možda bi gladovo. Kad se vidim dok smo došli, znaš... Znači, dobro pitanje sam postavio. Da. Ne znam, znaš kako, nemam, nikad nisam nimao planove unapred. Ništa u životu nisam nešto planirao, ozbiljno šta će se desiti. Danas pa rešavamo. Tako živim ceo život, tako i porodio sam, tako napravio. Pa zato svi imamo blagu dozu anksioznosti, brate, ono, da, zašto ne možeš da planiraš mjesec dana unapred. Joj, to ti je tako. Da.
Da. Ali samo da znate za gledaoce, u Srbiji je 2008. godine dozvoljeno imati tetovaže na poslu. Znači, na poslu ili na sebi gdje hoćeš? Na sebi i na poslu. Pa ima to ustav da možeš da izgledaš kako hoćeš. Ako si kvalifikovan za taj posao, određeni posao, mora da te zaposli. Inače, u suprotnom, ti možeš da ga tužiš. Znači, ako je on sad, nemam pojma, dobar za advokata i ode u neku advokatsku firmu i papiri mu govore da je najbolji. I oni kažu, ne, imaš tetovaže, ne može. E, onda on može njih... Ali ako ti ne kažu, brate, da je zbog tetovaža, nego nađu, brate, nešto... Bravo, možeš ti nađe što hoće. Naravno. Šta onda? Ali po ustavu... Ali, po ustavu Republike Srbije ti možeš izaći kako hoćeš. Pa. U suprotnom, to je diskriminacija. Ali to je samo po ustavu, brate. To je samo po ustavu. Koji može da se menja? On uvek može, brate, da nađe razlog kao i panduri, brate, kad te zaustave kolima. A. Da li ste pili? Nisam. Jel imaš, brate, vozačko, jel imaš saobraćaj, imam sve. Ako želi da ti napiše kaznu, naći će. Kao mađarska granica. On mora, buraz, on može da nađe, znači on je dobio, brate, danas morate da napravite lupom 50 soma. Zaustavlja ljude, brate, i ako je došao do neke kvote, brate, da mu fali tih 5000 koje će tebi da piše, a ti nemaš od tih osnovnih stvari koje ti traži, naće ti faliti, istekao ti je datum za prvu pomoć. Znaš, zato kažem i za ovo, brate. A ja pričam samo o tetovažama. Naravno, da. Jebo ti ustav, jer on može, brate, da kaže, da mu nađe, brate, tamo, aha, čekaj, šta, znate samo engleski, nemački, španski, italijanski? Ako ne znate jamajčanski, jebi ga. Ili što se dešava narodu, previše ste školovani za ovaj posao. Znači. Prekvalifikovani ste za ovaj posao. Ali nije to kriv ustav, nego što se ovdje ne primenjuju zakoni. Da. Znaš, ne primenjuju se nikakve zakonske odredbe. Ne samo u vezi toga da li ću ja ovakav da radim negdje. Kako misliš ovakav? Sve. Ovako normalno? Pa ja mislim da ja nemam konkurenciju. I kako izgledam? To kažem. Ovako normalno. Ja sam to i kazao. Ali to što kaže, baš on, što smo gostovali preko, skontali smo kao, čekaj, vi pošaljate zakon, vi reciklirate. Kao, pa da, kaznit će nas ako ne uredimo to. Ko će te kaznit, brate? No, i te neke scene. A ovdje, Setio sam se jednog njegovog storija, brate. Davno je to bilo, ima par godina, ali to mi je ostalo urezano. Objavio si na storiju, ili Facebook, ili Instagram, nebitno, sebe bez tetovaža i kao sad. I napisao si na slici koja, na kojoj nemaš tetovaža, napisao si pre nego što sam postao čovek. Znaš za to? Mislim da znaš. On je moj omiljeni Instagramer, kako već da kažem. Da. Ili ono što se mi svi tripujemo, brate, sad, jebi ga. Došlo je takvo vreme, buraz, da moraš da budeš, da bi prodao taj svoj posao, možeš da budeš kvalitetan artist koliko hoćeš. Da. Ti ako nemaš taj marketing i ako ne radiš, brate, sve te rilove efekte za jebancije, mi smo sad, brate, nismo ne, više ne, samo... Ne, tako je, ja to ne znam, Dara, ja sam gledao te tvoje storije. Tako je. Neka svetla ide u filmu i to je. Kako radi, da li mu neko radi? Pokazao mi je, ja sam rekao da ste... Ja sam skinuo jednu aplikaciju, bio kao ono, sečem neki filmić napravim. 2-3 puta sam probao. Marš u pičku materiju, to je aplikacija, telefon i život i sve. Da. Ubiću se nožem. Ma, u stvari, znaš, lenja džukela, pa neću ni da saslušam ni da se potrudim, ali jasne. Može svako. Naravno, ima malo naravno, mozga, brate, znaš, ali meni jeste niko, tako. Meni niko nije ni pokazivo. Samo sam skonto vremenom da ovo što radimo, da bismo živeli od ovoga. Da, lepo, mora da svetli, da šminka, mora, da se, ja to ne radim i onda... Evo upravo, ajde, znači, onda čekaj drugo gostovanje da ideš da uzmeš neke dinare, inače si najbolji. Tako je, razlika u zainteresovanosti naših, mojih i tvojih klijenata je, možemo da kažemo, različita. Jer ja radim, baš radim na svim tim stvarima da bi prodao, brate, lako ovo što radimo. Tako je, radimo, mora se radi. Znači, džabe ti danas samo kvalitet, jer... Ljudi na socijalnim mrežama zahtevaju estetiku, zahtevaju da to bude ispraćeno muzikom, da ovo, da ono. I onda Dule, brate, snima tetovažu, isto kao što mi svi radimo, sad završili smo tetovažu, baš je snimao, ne znam, da li neki brod, brate, old school, na listu iza, i kao snima, i sad, svi to, znaš, ono, upravljaš, brate, klijentom, okreni malo levo, okreni malo desno, kaže Dule, ajde okreni tu nogu, ništa, kao da stavi muziku preko. Ajde, okreni tu nogu.
Ajde bre, više okreni tu nogu. Ne na tu stranu bre, na drugu stranu. Tako, stani tako, prati da... nazad. Ne možeš lepo. Bre. Tako je, tako je, ja razumem. Ali da, pravo se sve, mora to. Mora to, da, mora to da radite da biste prodali sebe. Mora, mora. Da. Ja ti evo ja ću da probam da uradim to. Evo, on meni već godinu, godinu i pol govori kao ovako treba da uradiš, ovako napriš šerijal, ovako napriš post, ovako uradiš to. Skineš ovu aplikaciju, skineš ovo sve, i ja sve to skinem i on pogleda mi kao, ma da bre, ne mogu, nisam tako programiran, ne mogu, brate, onaš, ko hoće... Nek pogleda radove, to mi je moja reklama i čao. Onako. Dobro, da. I tu se razlikujemo. Suprotnost. Različiti smo. Ali vidiš opet i ti se cimaš, brate, i sve to i opet imaš isti following kao i pre. Jebi ga. Ali evo, sve dok sam zakazan, brate, 2 mjeseca unapred, ja sam zadovoljan. Svaka čast. Da, 2 mjeseca unapred, ne treba mi ništa preko toga. Ja nikad nisam bio zakazan. Odlično, to je to, super. Meni je to taman. Ti lud. Znači, miran si, brate. Znači, ti si miran, ti znaš, brate, u tih 2 mjeseca koja cifra će tebi, brate, da uđe u kuću, jel tako? Da. I na osnovu, brate, toga što znam, brate, mogu da raspolažem, brate, kintom. Da platim stan, da platim ovo, da platim ono, tako da li deci treba, a treba svašta nešto treba za današnji život. Kad imaš, brate, kad živiš porodičan život, znači, brate, troškovi su ozbiljni. Pa, brate, zato nosimo uvek odeću, ono, staru 3 godine, 4 godine. Ne stigneš sebi da kupiš nešto. Ja imam neko novije sužu. Dobar ti je dizajn na toj majici, sviđa mi se. Da, pa ovo je naša moto banda, brate, Tres Pistoleros. Ima i pesman, sad će biti na novom albumu Tres Pistoleros. Aha. Ja sam ti, kako se kaže, predsjednik tog moto bande. Aha, aha. Ali ja nikad nisam ni vozio motor. Svarno? Pa da. Što? Pa ne znam. Ne znam da vozim motor. Da si probao, brate? Jesam. I? Pa vozio sam malo. Nemam sad motor, znaš, ali... Što ćeš, tako su, jebi ga, kao i sve ove motoklubovi, to pola ne vozi motor, to su valjda iz nekih... To više da, radi zaštite. A mi smo moto banda. Aha, znaš. Jasno. To više radi zaštite neke, šta već ono... Ne znam ja za šta je, ali jasno. Ja znam za svoje. Da. Ja sam, moram da se vratim na početak, brate, i ono malo pre kad si pomenuo da ne trpiš autoritet, zato si odjebao ove naše efekte pojavljivanja, brate, kroz maglu i to, ili to postoji neki drugi razlog što si tako nešto uradio? Ne, pa magla je bila, nisam mogao da se snađem. Aha, jasno. Ja bi ovaj, znaš, otišao sam tamo, neki dečku kupatilo, neprijatno. Da, jasno. Ovaj. Ajde, neću ja po tvome, brate. Pa da. Neću ja radim po tvome. Ovaj, ajde, neću ovo po našem. Što sam veliki da. Car. Jesi, majke mi, neću ovo po našem čovjek. Zato ja ću ti svoje vreme, ako hoću da postavim pitanje, onda krenem da smijem. Ajde, postavim pitanje. Ovaj. Pa ništa. Žulja nešto stolicu ovo da stavite, neki jastuče. Da, morat će se rešiti. Za kraj, da te pitamo ovaj... Kako sad već kraj? Već kraj? Pa idemo da jedemo nešto. Ništa nisam rekao, brate. O, veruj mi, rekao si dosta. Ništa, zvaćemo te još jednom. Ali, da, zvaćemo te opet, ono, naravno. Kad vam opadne gledanje za godinu dana, pa onda. E, pa evo sad smo skontali da nam pada gledanost, reko koga ćemo, daj bre Dule da zovi, evo te da rešimo e, to. E, zapravo ako ćemo tako godinu dana ga jurimo. Znači, ja se ne sjećam toga. Ne. Ovo, da te pitan kao, 4 pitanja. Znači, da počnemo prvo od ovog. Da li imaš neki savjet da daš početnicima? Koji sad počinju ovaj posao u kojem se mi bavimo. Treba da se edukuju, što bi rekao Milan Četnik. Ipak je gledao. Pazi, neki savjet da brate, šta bi prvo izdvojio? Pa prvo bi izdvojio da ovaj treba da imaju dosta drugara na kojima će da se vežbaju. Tačno. Znači, dok ne izuseravaš većinu svog društva, ništa. I imaš i svoje noge, ruke, tu roka i vrata. Da. Ko što sam ja, ko što je većina ljudi. Da, naravno. I to je to. I kao što uvijek kažem, ako je samo lova tu, onda nije to. Ili da budeš sad neka rock zvezda, što se preko kaže, znaš, i za rock star. Onda ovaj... Jebem i njima mater. Ali ništa, znaš, početnici. To je to, brate, radiš, pitaš za neki savjet. Neko hoće da ti kaže nešto, neko ne. Isto sam pričao tako, jel, kod Peđe u podcastu, da. Pozdrav, Peđa. Pozdrav, Đape. Ovaj, šta sam, ono, da. Ja sad naprijed dođem, znaš, da li, često i ti dobiješ to pitanje, kao, da li držiš
edukaciju da nekog učiš nešto. Ja možda ne znam lepo to da ti obila prede, ali ima na YouTube-u sve. Kako se namešta mašinica, kako, šta, sve čovjek koji je talentovan da predaje. Pogledaj to ako te ne mrzi. Ja sam vidio to, ali nisam nikad gledao do kraja. Mrzi me da gledam to. Sve imaš tamo, brat. Sve ima na internetu. Sedi to, iščitaj to i onda ta praksa to mora se proći. Nekom ide sporije, neko je talentovaniji, ide mu brže. Tako da mislim da manje više sve možeš sam danas. Istina. Jer sve ti je pruženo. Danas pogotovo, brate. Samo treba da se posvetiš. Da. Da, da, treba baš da se posvetiš tome i da ne očekuješ odmah da ćeš živjeti od toga ili da ćeš zarađivati ili da ćeš lepo živjeti ili ne znam šta. Možda te usere kod Damira, uđeš u estradu i među fudbalere. Da. Ne mora ništa i da radiš. Istina. Znaš, a možda te i usere pa ne uđeš i onda mora da radiš. Tako da... A šta bi izdvojio, znam, naredna dva pitanja mog kolege koji je pripremio tri. Znači uzo ti je pitanje. No, mi delimo pitanja. Mi delimo pitanja. Pitanja koja su bi sledela su prednosti, to jest negativne i pozitivne strane ovog našeg, brate, posla. Znači, nešto što bi ti izdvojio kao lošu stranu tetoviranja i dobru stranu tetoviranja. A loša strana tetoviranja je po meni jedino to gde si rođen, gde živiš i gde se baviš tetoviranjem. Dobro. Znaš, ako si na istoku Evrope, bit će ti dosta teže. Dobro. Da uloviš klijente, da se dogovori za sve. Na zapadu to ide, videli ste i sami, šamaraju, ulaze, on dođe da se tetovira, kad dođe u studio, ne zna ni koga tetovira. On kaže samo, ja imam termin u toliko i toliko. Ovaj će te šarati. On seda, šara se, voli ga kurac. Ne zna ni koje, ni šta je. Naš. Ništa radi. Loše strane. Mislim da je to, nemam nešto sa zamerke za loše strane, ne vidim. Naš. A dobre strane su ti to, imaš svoju slobodu. Ima, uvijek izražavaš nešto svoje. Ovo pa ono, eto i to kao putovanje, ideš radiš, ali obiđeš svašta, jedeš jela koje tako ovdje je. Ljudi ni ne znaju da se jede. Tako je. Naš. Ovo ono, sad pošto ste vi u braku, svašta možete se desiti na tim putovanjima. Meni se nije desio, ja sam tamo dosta povučen i to, ali ne izlazim. Ali, znaš, svašta ima dosta pozitivnih strani. Pa mnogo sam preko, kako se kaže kod vas? Strana. Kod nas u Srbiji? Da. Strana, uglavnom strana. E, dobro, tako. Mnogo si trezan, to je važno. Mnogo si trezan. Da, dugo sam trezan, sam imao neke probleme. Bio sam kod gastroenterologa. Nije smešno. Ne, ti si barem otišao, ja sam otišao na Google, brate. Da, da, popeče mi nešto tu. Imaš pečenje? Da, ali ne pri pišanju. Aha. Nego onako, plašio sam se. Zadnji put, sada, baš pre ovog gostovanja sam išao, peklo me nešto, znači, kupuće mi slepo crevo, brate, tamo u pički materiji. Gde da idem, znaš šta, kako ću, šta ću, platim ja osiguranje. I, znaš, i ti to da radiš, plaćaš se. Za svaki slučaj. Ali gde ćeš tamo pod nož stranja, vrati, znaš, plašiš se. Mada nemačka medicina je najbolja. Pa da, to sam možda da kažem, da će se plašiti u Nemačkoj. Ja sam bio par puta. Ozbiljno? Da, da, jedno me bolele mošnice. Ne zajebam se. Znaš, i ja tamo zdigo frku, gotovo sam rakčina, vrati, znaš. Oni me odvedu kod neke doktorke. Ona nešto pipala, nije mi ni snimala, ni ovo, nije naš. Aha. Ništa, ni šašuljila. Čeprk neki. Ma reko, kaže, nije ti ništa. Kurac, reko, brate, mi nije ništa, ova mi ništa nije radila, jebate. Aj, trpi malo, zovem posle dana. Reko, brate, ne može ovako, umreću ovde. Ajde, kažu, kliniku, budalo. Tamo su me, ono, sve, onaj, rengen, nije rengen, kao zove onaj, ultrazvuk, sranja. Kaže mi ovo, nije ti ništa. Mada možemo mi nešto imati neki rutinski zahvat, dva dana se u bolniku, ništa reku, u ovoj zemlji pod nož ne idem. Vraćam se ovdje, isti dan kod nas idem. I doktor isto sve. Odmah ga vata u ruku, gleda sve, snima. Reku, ja sam bio tamo, znaš, reku, možda i ne znam. Ne može, sine, kaže, nemačka medicina stvarno najbolja, kaže, nije to zajebancija. Da, da, da. Koliko imaš godina, toliko i toliko. Ma dešava se, kaže, nosi malo tesne gaće i proći će. I tako i bilo. Obožavam, brate, našu medicinu. Da. Naš, ali tako,
ima pozitivnih stvari, jebiga, u tetoviranju. Da, treba probati. Da, da, probajte tetovirate, bavite se time, uzmite nam leba iz drugog. Ja, to sam isto provalio, znaš, mi jako promovišemo, ovaj, kao da, treba tetovirati, svako može, ako hoće, znaš. Ma nek tetovira, pa svako može da reći što hoće. Sedimo i mislimo se zašto nemamo posla. Znaš, ja isto svakog u subotici. Pa tako i sa frizerima i sa vulkanizerima. Ja svakoga guram, ono, da, brat, idite to, vjera, znači, ajde, može ovako, da, može, pomoću ti, daću ti opremu, da. I onda sedim i kao, ujebote, ja nemam sljedeći mjesec termina uopšte. Pa da, oči su kod svih... Ove godine, tri moja klijenta, znači moja klijenta... Su počela da šare. Pa tako će to uvijek biti. Trojica, brate, ove godine samo. Znači, ali isto ono, kao što je rekao, ima tako lepih stvari u ovom svetu tetoviranja, da jednostavno moraš da podeliš sa drugim. Znači, kao, hoću da doživiš ti to što sam ja doživio. Nemam problem s tim uopšte. Nemam problem da podelim znanje, brate. Pa, radili smo i seminar i ovako, brate, ljudi privatno kad mi se jave, znaš, ono, mlađe kolege, e, buraz, koja igla, e, buraz, kako ovo, e, kako ono što mogu da kažem. E sad, dosta ljudi, brate, su u fazonu kad im ti kažeš, a to je, sećam se, ranije kad sam ja bio, aj ne, početnik je ono kao to zahuktavanje, brate, ka nekom... nekom stilu određenom, javio sam se Johnny-u iz Podgorice, pozdrav Johnny. Johnny Dion. Javljao sam se njemu jer on nije, brate, imao problem da ti kaže. Ali često sam dobio odgovor, vežbaj. Samo vežbaj. Ono što i ja danas kažem ljudima. Ti bez prakse, buraz, džabe ja tebi kažem šta god. Šta god da ti kažem, džabe sve to dok ti to ne uzmeš i... probaš lično, brate, jednom, drugi put, stoti put. Posle stotog puta će biti mnogo bolje nego prvih pet puta, ali tako? Kao i u svemu. U svemu, brate. Sad, kako prosto. Ja tebi nevinom čovjeku da objašnjam šta je jebanje. Ali, probaj, ali, brate. Vidi, kad daš takav odgovor, onda su ljudi u fazonu kao, gledaj, ovaj pička, brate, neće da kaže, razumeš. Pa nemaš ti sad mnogo tu opširan odgovor da daš nekome, šta radim, jebi ga, mašinica, igla, koža i udare, brate. I polako. Sad svako će da radi treću tetovažu, ajde portret. Portret, da. Radi slova godinu dana, pička ti materina. Istina. Linije, to je najbolji trening za linije. Linije i punjenje boje. Da. Šta ti je jeben, da, ti da. Familiju. Osim ako nisi Michelangelo, neki pa ide odmah. Jednog sam vidio u Nemačku idiota, 6 mjeseci tetovira. Ne trebamo ništa, znaš ko oni ludaci. Ništa ni olovkom, radi odmah crta. Malo autizam, ma da autizam, lud, brate. Odmah na kožu, a? Šara, brate, ko lud, brate. Ma to je to, skriveni talenti, ono. Da. Jebi ga, to se desi jedan u milion, bukvalno. Da. Bukvalno. Kolega. Smo se ispričali. Ja, brate, mogli bi mi ovdje dosta da pričamo, ali ono... Ne staje baterije u kamerama. A, bukvalno, ne staje u baterije, brate, i ovaj nama... tamo dolazi čačka nešto. Da. Nemoj nešto da nam zajebe, brate. Aj, slušaj me to. Znaš, ono... Dobar, dečko. Dobar. Čuje me tamo u režiji. Da. Volimo vas. Znači, pre svega da ti zahvalim, brate, na gostovanju. Vama na pozivu. Na ovim lepim vremenu. Rečima, na svoj toj kulturi, kulturnom izražavanju. Ja sam to doneo sa zapada, jer ja dugo idem na gostovanje. Tako je, zato smo te zvali. Još jednom, brate, hvala na gostovanju. Buraz, bila nam je vrlo zanimljivo, brate, popričati s tobom. Hvala. Hvala i vama. Morat ćemo raditi ovo opet. Druga sezona kreće, brate, tamo od februara negde. Nećemo to odmah cimati u februaru, ali sigurno ćeš još jednom doći, brate. Pa doći ću, jebi ga. Da. Onda ćemo pripremiti neke druge teme i tako. Taman kad se smiri sve ovde, pa da stavimo jednu ako peticu se smiri, i mezu. Ako doživimo. Tako je. Doživit ćemo, nemoj takav priječat, molim te. Dame i gospodo, ovo je bio naš kolega iz Beograda, Dule TMF. Kolega, hvala još jednom. Sad ćemo mi da puknemo, mi ćemo sad kao da puknemo prstima i ti ćeš kao nestati ili te boli kura za nestati. Da, ne stati. Ajde, provamo. 3, 4, stati. I'm not feeling like it's good as I got it. Kako se nečeš? Ovo ja razumijem, ja sam iz velikog grada. Da. Ja mislim, to je bilo još u doba Big Love. Da, ne pričam sad, ništa. Narode,
Vidimo se, hvala. Ti bi sad trebao da ideš vražde, kad nam je ovo, imamo sponzora, znači, dok imamo tu. Nismo, kad pukne... Hoćete ja da puknem prstima, vi da odete. Tu još nismo nemo, probali, nemo, ne znam. Ne, mi imamo one vidljivi bosanski štit oko nas, nemoš da ništa, brate. Da, da. Pa ništa, ako... Kao ono vicu, da nekad udari kurce na sve. Ne znam, kako ne znam, stvari vicu. Ajde, kad si već ostaje, ispričaj ga. Ajde, neki ljudi na nekom kruzeru, jebi ga, znaš, i vide neki torpedo, ide, nema spasa, ne može se izbjegne, brate. I gleda onaj kapetan, gde će, šta će, kaže, ko je šta od putnika, ima, kaže, neki mađioničar, brate. Daj ga vamo, brate. Kaže, šta ti, pa, kaže, ovaj, daj zabavi ovaj narod, nešto skreni im pažnju, jeba, pa ništa, kaže, stav. Se kaže, ljudi, sad kad izvadim karu, kad lupim, kaže, ovde u binu, ode sve u tri pičke materine, brate. I ode, i pange, stvarno, sve se rastera u pičku. Ovi plutio, onaj kapetan, de, kaže, onaj mađioničar, mamicu mu jebem, promašio nas torpedom. Eto, to ti je, brate. Mislim, možda i glup vic, ali... Neka. Šta znam? Neka, ako si koga jebe. Ej, pa evo ti mi treba sad izaćeš. Ajde, gasi, mutaj kablove. Neka, neće ti izaćeš. Ništa ne radi više ovo, sjebali smo. Ne, mora udarati drugim stvarima. Ne, ali stvar treba da ustraši, ti izaćeš. Sad ćemo mi brzo pa idemo negdje da popijemo nešto. Aj, oj. Joj, boli me ovdje. Ajde. To? Da. Aj, oj. Ništa manje nismo ni očekivali. Aj, oj, kako me boli. Ništa manje nismo ni očekivali od ovog. E, ovo me posjećava ono doba. Pre svega normalnog čoveka. Ovo me posjećava ono doba kad sam ovaj redovno duvao. I onda znaš kada je krenuo onaj... Da te boli sve, bro. Smenje, ono kada je. Da. Avo, kakav lik, majko. Dobre. Kakav čovjek, evo te, baš se nasmio, je. Ekstra. Joj, a ovaj... A znaš koji je još lik? Da. Ja znam o kome se radi sad, vrati, ono, ali ajdi. Izvoli, imaš čast. Ovaj, jako mi je žao, ne mogu sad da... Je to mare gospodin. Dame i gospodo, sponzor naše emisije. Tatko Premović! Da, Tatko Premović, čuveni. Tatko Premović. Ne, iskrivio sam se, bukvalno, brate. Boli me sve, brate. Dobre, ništa. Čekaj. I ako vas boli vilica od smenja... Udarite like, share, subscribe, ono malo zvonce za notifikaciju, ostavite komentar dole, bio pozitivan ili negativan, koga boli kurac, to je vama 2 sekunde, nama puno znači. Nabubao si ovo, brate, ne menjaš ga posljednjih par epizoda. Gospodo, nadam se da vam se svidjela ova naša današnja epizoda. Vidimo se za 2 nedelje sa novim gostom na ovoj našoj vrućoj stolici. Do tada budite mi vedri i nasmejani, tetovirajte se, jebi ga, poslušajte našeg kolegu i prijatelja Duleta. Do tada, pozdrav, sve najbolje. Puno sreće, zdravlje vama i vašima. Yeah.